Osim Beograda na vodi, to ću posebno da vas pitam, koji su najveći projekti trenutno započeti u Beogradu? Beograd se menja celovito. Kada pričamo o ova 3 strateška cilja, dakle, izmeštanje industrije iz centra grada, silazak na reke i promena hijerarhije u saobraćaju, ova 3 strateška cilja se preslikavaju na gotovo sve što radimo. Dakle, mi smo pre par godina osvojili taj projekat IME, koji ima 20-ak podprojekata. Pa imamo knjigu standarda gde smo kroz standardizaciju urbanog mobilijara opet dali prioritet pešacima i biciklistima. Sklanjaju se nepotrebni frižideri sa ulica, bašte se usaglašavaju da budu onakve kakve treba da budu, da ne bi opet smetale pešacima. Prave se podzemne garaže zato što želimo da automobile sklonimo sa tih javnih površina, da na javne površine vratimo pešake, zelenilo, drvorede, a automobile stavljamo u vertikalu, dakle pod zemlju ili nad zemlju, dakle u garaže. Onda imamo širenje pešačke zone. Tu smo već uradili nekih 20.000 kvadrata novih pešačkih zona. To smo uradili oko Knez Mihajlove, to smo uradili oko centralne zone u starom jezgru Zemuna. To se radi i u pojedinim delovima. Imate u Grockoj je urađeno pre 2 godine, na Vračaru na nekoliko mesta oko Cvetnog trga i tako dalje, i tako dalje. Dakle, jednostavno, ceo grad se menja u duhu onoga. Imamo fasade, dakle, vi ne možete da očekujete da će neko provoditi neko vreme na otvorenom, ako se šeta pored fasada sa kojih otpadaju delovi, može da strada. Takođe, imamo osvetljenje. Mnogi delovi grada, pa da kažemo i baš centralni delovi grada, su bili potpuno neosvetljeni. Vi danas imate potpuno drugu scenografiju kada, recimo, sa reke gledate Beograd, gledate uređene fasade u Karađorđevoj sa dobrom rasvetom, a sledeće godine ćemo uraditi komplet uređenje tog dela priobalja od Brankovog mosta do Beton hale, gde ćemo proširiti trotoare u Karađorđevoj i taj prvi utisak, taj kontakt sa rekom, odnosno sa reke, sa gradom, će biti potpuno drugačije. Dakle, sve što se radi, radi se u duhu ove 3 strateške odrednice.